Ovdje imam 250 grama putera koji je bio na sobnoj temperaturi. Dodat ću 100 grama kristal šećera. Meni je puno lakše i jednostavnije da viljuškom izmešam puter sa šećerom, a može i mikserom. Evo, to je dovoljno. Ovdje ću da dodajem sad polako brašno. Pripremila sam 600 grama, ali ću da sipam prvo pola, pa pola. Ovdje dodajem 2 jaja. Jednu kesicu vanilinog šećera. Jednu kesicu praška za pecivo, to je 14 grama. I sad ćemo da zamesimo i da dodajemo postepeno brašno. To je sve što je potrebno za testo. Sad ćemo samo da zamesimo jedno fino testo, mekano. Testo je i dalje mekano, ali je puno lakše preko stola da se dodaje pomalo brašna i da se mesi. Sad je potrebno da testo podelim na 2 dela. I jedan deo odmah razvučemo. Neka bude ova prva polovina malo veća od ove, pošto nam manje testa treba za drugi deo. Prvu polovinu testa ćemo da razvučemo direktno na papir, pošto ja obično stavljam papir na tepsiju, pa onda testo. I onda ćemo ovako da oblikujemo mali krug i da prenesemo lakše. Evo, puno lakše ćemo da prebacimo testo u kalup. Ovo je kalup dimenzije 25 cm. Ovdje sam pripremila 1,5 kg ovih zelenih kiselih jabuka, pa ćemo sad lepo da oljuštimo i da izrendamo. Iscedite malo jabuke ukoliko su vam previše tečne i ovdje dodajem 200 grama šećera. Moje jabuke su baš kisele, zato stavljam 200. Ako su vam slađe, onda naravno smanjite. Dodat ću malo ceđenog limuna. I možete da dodate i malo cimeta ukoliko želite. Ja ovog puta ne želim jer hoću da mi se osete samo jabuke. Ovu drugu polovinu ćemo isto da razvučemo tanko. I sad je potrebno da isečemo tanke trake. Malo će teže da bude posle kad budemo prebacivali, ali polako. Jer je ovo prhko testo koje se malo rastura i to je sasvim normalno. Sad stavljam fil sa jabukama i lijepo rasporedim svud pomalo. Sad je potrebno da ove trakice polako ređamo jednu preko druge. Vidjet ćete kako ću ja sad to da uradim. Uzmite ovako nešto pa se poslužite kako biste ove tračice lijepo spustili, a da ne puknu. I ređamo ih ovako. Malo pravimo razmak između. I sad ovaj drugi sloj stavljamo ovako, ne baš pravo, ali pod kosinom preko ovih. I malo ovaj deo ovdje pritisnemo prstom da upadne lijepo unutra. Višak sklonimo. Evo sad vidite kako ona lijepo izgleda. Sad je potrebno da uključimo rernu na 180 stepeni i da ovu lenju pitu pečemo 25 minuta. A ja ću da vam kažem naravno koliko sam ja tačno pekla. Pekla sam je 35 minuta. Sad je stvarno dobila lepu zlatno žutu boju da se malo prohladi, a onda ćemo da isečemo. Prohladila se i sad lagano skidam ovaj obruč. Tako divno miriše. Pogledajte kako se lijepo ispekla. Skinut ću sad ovaj papir. Stavit ću vrlo malo prah šećera.
To je dovoljno. I sad mogu da isečem. Pogledajte samo kako ona lijepo izgleda, tako je sočna i mirisna. Sad možete da vidite i kako izgleda presak. Jako je lepa, sočna, ne troši se, ali tako miriše na puter i na jabuke. Sigurna sam da ćete da probate ovaj recept. Ja verujem da svako voli lenju pitu sa jabukama, ovako na moj način. Jako je lepa, sočna, uopšte nije trošna, mirisna, jedan od najljepših recepta koje možete da napravite. I stvarno sam prezadovoljna ovim receptom. Malo je drugačija, jednostavna je stvarno priprema. Obavezno probajte, pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.